Ti hoćeš da budeš ovde drag queen. Ti transrodna osoba, srce moje. Ti hoćeš da budeš ovde drag queen, je li tako? Ne. Ali ti trebaš da budeš. Šta hoćeš sada da predstaviš sebe sa ovim haljinčetom koji ti, by the way, ne stoji? A ja sam želela za moje prvo javno... Sačekaj, da završim. Izbor pesama. Jesi ti, kad si bila mala, jesi zamišljala sebe da budeš pevačica ispred ogledalo koje peva po kafanama? Ili si da budeš diva neka koja će da se pojavi da odduva sve? Šta? Pa iskreno zamišljala sam da budem diva. Da budeš diva? Pa večeras si najobičnija kafanska pevačica, tako izgledaš. Sa tim haljinčetom, te cipele, znači, ako već se transformišeš i ako si transrodna osoba, naravno da nemam ništa protiv. Onda iskoristi bar to. Ako već, izvini što prekidam, moram da kažem, zaboravit ću. Onda to iskoristi i nemoj da budeš loša kafanska pevačica, nego budi ceo paket. Transrodna, Ceo paket pevač, budi. pevačica nije važno, Apsolutno. ali budeš taj paket koji je interesantan. Kako ne povede Euroviziju, kako zove onaj iz Austrije? Ima raznih takvih. Onda budi paket. Končita. Ti hoćeš da budeš sada ovde neka damica kao je izašla u haljinicu crnu, pa otpevala Poželelo srce i ne znam pesmu kako ide dalje. Ne, srce moje. Ja te ne bi pustio, zbog toga ja bi sačekao da prođe ceo taj proces, pa onda da se pojaviš ovde kako valja i kako treba.